Crema! Jedna za vás. Rodno město Banja Luka, jeden třeba v nogo Luka, u beču sanga stabajter, u krevetu pravi fajter. Ode, ode u mrak. Jel ovo bio, jel ovo bio DJ Krmak? Ja ne znam šta je. Ljudi, ajde da zovemo DJ Krmka. DJ! Alo! Gastarbajter!
Čujete papagaja broj 2. Doveo sam čovjeka iz Nigerije. Jedva smo mu pasoš napravili. A smo uspjeli. Amo! Papagaja, stani malo srećo,
smeće u kući, posle sutra brat. Tipično za tebe, vidim teško dišeš, olovka ti tupa, ne možeš da piš. Tomo mi deluješ i bole te kosti, kako sam te sredila, Bože mi oprosti. Jele trči po polju, kune papagaja, mnogo mi je prisjela ta šoljica čaja. Zdravo vama, a onda Tennessee Man i svim ljudima dobro volje. Živeće Krmak, toga ne zakolju ako Bog da da prođemo u novu godinu. Evo dakle, ukoliko želite vitku liniju, potrebno je samo malo da igrate. Kao DJ Krmak, evo, zapalili smo atmosferu.